veliki brat je pozvao Radišu u ispovedaonicu. I da ima malo i reumu, ali kad sam obukao se najbolje, ja vidim kad na ogledalo pogledam, veliki brate. To ste vi pomogli mene. Kad vidim na ogledalo da sam mašnu, pa malo se doteram, ja bi se ošišao malo, 50%. Ali kad pogledam sam dobar, to se svi moji rodbina raduju. I tako da sam srećan ma nemoguće da se smete. Shvatam da sam srećan najviše. I oni koji me mrze, ne mrzim ih. Samo ih ne volim, ali ne mrzim ih. Svi traže žurku velikog brata. Kad pušte, hoće pesmu. Ja kažem, isto dobri smo sa Arsom. Kad budeš on kako kaže, G-Dead, kad pušta ta pesma. Ne možete slušati. Da. Dobro, ja ga seljački, nisam školovan. Ali hoću da bolje pročitam njegovi, zato sam rekao, čuli ste. Čekaj, Arso, ti si G-Dead. Međutim, ne može svako slušaš koju pesmu puštiš. Ti puštaš tvoju, onaj ne traži svoju. Zato kažem, ne može veliki brat pušta pesme koje hoće. Ne može mi sad tražimo, ja tražim, na primjer, Niška banja, onaj traži, ne može.